very much. Just hold, just test it for them, and just go. It's a decision. And then go build it. Just move. Only a vengeance. I'm for still. Got in the testing post. I kako gospodin se pominje, pominje nas da uđemo sa opraštenjem. Znači da prvo mi oprostimo svima, jer bez toga se naš dar na nebu ne prima. Naša molitva se ne prima ako smo ljuti na nekoga. I ako smo pretrano i zabrinuti, ako smo u strahovima, ako smo rasijani, isto tako. Malo od toga stigne do Gospoda. Zato što kaže čovjek treba da popravi sebe. A ne da trubi, što kažu ovdje, kao fariseji koji napale svoje lica pa se namože, pa pred svima kukaju kako je to teško. A u stvari, današnji fariseji će da se hvala kako su uradili trimeri, kako su patili za to vreme i tako. I onda sva blagodat, ako si uradili za trimeri, otići će mi. Ništa neće se dobiti. Znači, to, ako radimo, treba da uzmemo blagoslov od svoga duhovnika i da radimo tajno. Ne mora niko da zna šta mi tu radi. A ja nekako sad predlažem da postimo od mobilnih telefona. Da bi postili od toga, pa mogu da bude posti na ulju i na ribi. I bolje bi se primio, nego da mi postimo na vodi i da se, što kažem, podvizavamo u hrani, a da svu svoju umne snage raspevamo na telefonu i na te gluposti, na te informacije, da li će biti rata, da li neće biti. Bog iznad svega. Ako je on odlučio da bude, bit će. Ako je odlučio da ne bude, neće biti. Mi ćemo biti obavešteni sigurno i bez telefona. Zato, ajde da postimo, što kaže, od mobilnih telefona, da se izdvojimo malo iz sveta, što kaže starac Stade. Da počnemo da plačemo za svoje grehe. Jer mi ih ni ne primećemo. Živeći u žabokrečini ovoga sveta i stalno u materializmu, šta ćemo jesti, šta ćemo piti, to je naša najveća briga. Da li će imati para, da se izdvojimo iz toga malo što treba. E tako ćemo se onda približiti Gospodu kroz ovaj post. Da se potrudimo, braće i sestre, da živimo stvarno u žabokrečini i na kraju čovjek pada u neko samozadovoljstvo, misli ide u crkvu i tako dalje, ispunjava neke formalnosti, da je to dovoljno za spasenje. Verujte da nije. Nije, pitaće nas Gospod neka pitanja koja ćemo se iznenaditi kad izađemo pred njega. I vidjet ćemo tamo, ako se dostajemo u Carstvu nebeskom, ljude koje nikad nismo videli. Najviše tamo ima nepoznatih ljudi koji su znoju svoje, što kaže, hleb svoj zarađivali. I nisu roptali, nisu se punili. A iznenadit ćemo se koga nećemo isto tamo vidjeti. Ako se udostajemo da ovdje. Prema tome, da se probudimo, braće i sestre, vidite kako je, svi su znaci što kaže da je Gospod tu pred vratima. Ako bude naše pokajanje, možda će nam dati neko vreme, da kažem, ukrepljenja. Ako nema pokajanja, gotovo je, to sve ide svojim tokom. Ovaj dolazi, što kaže, ono što sve treba da dođe, što Gospod rekao, nebo i zemlje će proći, a moje reči neće proći. Znači, od nas to zavisi. Zato kažem, hajde da postimo od mobilnih telefona.